Evo, ne mogu pričati manom ženom, da imam djevojku neku, jer mi neko šmara, rekao bi, evo ti je, brate, vodi je. Ako ti se toliko sviđa, iako ona hoće, vodi je. I sad razmišljam, znam i sad ja šedim ovdje i pišem mi na čelo damage. Ja kako sam stavio ruke, meni prođe motocikl, znači kao u filmovima. I brate, udari me i ništa, to je to ono, ne dešava se ništa i sam... Planam da ga izazovem da se bijemo u gole pestice. Upalio se. Jevamo vas, Harry Potter. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novu epizodu Psihokasta, epizoda broj 55, a ne 54. Kao što ste već navikli, svake subote od 18 časova samo na Meridian Sport TV YouTube kanalu. I kao što ste već navikli, opet imamo muškog gosta, OG Kopra, Stefan Koprivica. Poštovanje i dobro mi došao. Ništa, Vanja. Što ima? Ništa, brate, pravo ti kažem, ono, svaki dan isti, brate. I meni zadnjih 20 godina. Što činiš, gdje si, kuda se krećeš, pričaj. Pa šta ti kažem, ono, bre, bere mi da ne izlazim iz kraja, ono, malo te ne, samo kad moram, a uglavnom ne moram, bre. To, a gdje si, na Medaksi? Pa da, Medak dvojka. Mi ti gore treniramo. E, ono. Izvini, molim te, voda ti je tu, rekao si bijeli, jel? Pa da. Ladan kao snake, izvolite. Hvala puno, da ga otvorim, ono, a? Ma, rokaš, kada god hoćeš. Ajde. Kao da si doma, alo. U zdravlje, ljudi. Živio, brate, 100 godina. Valja li to što? Nije loše, brate. Kao smeće. Šta si ti htio reći? Medak dvojka. Mi ti držimo klub na Medak trojku. Tamo ispod, u Majdanu, tako. Ispod? Kod Majdana tamo negdje. Sos balon za futbal. Da. U Laspor. To je jedno što sam zapamtio. Ovo ostalo, brate. Znači, tu si se rodio, jel? Jesam. Tu bliš, tu skitaš. Pa da, 26 godina. No. Beograđanin. Koji si godin, što si rekao? 97. Jebote, a? O, mladi momci. I dalje sam mlad, što bi se rekao. Što ima još? Vidio sam, brate, snimali ste neki spot. Bio je seksi, bio je bigru, bio je paja. Pričaj, što se dešava. Ako smiješ! Pa, smijem, šta kažem. Ja sam tu, ono, učestvovao samo i kao... Kao i svi, brate, nisam snimao sa njima, nego tu su snimali bigru, bigru i paja sa seksijem. To je to, skupila se raja, brate, u kraju i malo znači, se rokalo da... Znači, će izbaciti neku pjesmu, jel? Pa, jest. Jel to prvi put da sarađuju oni? Jeste, da. Znači nikad ranije? Nikad, nikad. A, ekskluziva. A, ekskluziva, bet. Samo za Psihokast. Kako zove pjesma, znali si? Mislim da je u mom kraju, bet, tako. Bet. Mislim da se tako zove, ali nemoj me držiš za reč. Kad to treba da izađe? Pa, šta znam, kroz par meseci, bet. Ali ja sam učestvo u spotu, ono, bio sam samo ono. Ne, nema mene tu na pesmi i to. A pa dobro, ali tu si. Tu sam. Ali čuo sam. Neizbježno. To. Ali čuo sam se srede snimanja pojavio princ Banjice. Jeste. A najjači je nijotkud. Kuret. Stoji na kraju se pojavio. Grubi nijotkud. Mi kaže samo dolazi luna. Nijotkud, da. Najjači je. Veliko pozdrav za brata, avo. Šta se ti htio reći, a ti kaj izbacuješ nešto? Pa znaš kako, ovaj, u planu mi je nekad 2025. godina ceo najnoviji album, ono, pod nazivom Neće gromu Koprivica. dobro, fora. Biće dosta, ono, poznatih imena, što se kaže i to, ali, ono, sad sam u blagom, ono, krenuo sam da radim na njemu, ovaj, polako, sigurno, biće dobro. Ali sviđa mi se to. Aha. 2025. Da, ti si pripremio, meni je to top. Pošto ja ne mogu isplanirati narednih 10 dana, što ću sa sobom. Pa ja sam tada nekih 2012, znaš, kao, za godinu dana da izbacim, brate, to, da ne brzam to, pošto sam ono sa prvim albumom malo ono ubrzo, što se kaže, brate, pa i nije toliko dobro prošlo, ali nema veze, repčina je tu, brate. Pa dobro, što te boli. Šta ćeš? Imam jedno gej pitanje. A. Kako je sve krenulo kad si počeo da repuješ? Aha. Pošto znaš kad pitam ono sve, da. Znam i mene kad pitaju, brate, kad si počeo treniraš, kako je sve krenulo, brate, bolje da me macom neko ubi u glavu, da. Ali ajde, moram te pitat, jel? Pa da, znaš kako, brate, pa to je sve krenulo uz Bigru i Paju, znaš, oni su ono, krenuli pre nekih 10 godina, meni se to nekako svidjelo, ali ja nisam ono, onma krenuo tu da repujem i to, ja sam više bio ono njihov najveći fan, ono, ja i Mija, brate, tu jedan drugi iz kraja. I onda sam išao s njima onako po studijima, i kako bi ti rekao, ono, ušlo u mene, rekao, ajde da se oprobam. I tako, brate. Dobro. Što da ne, brate. Imate onu pjesmu, ide rap, jel? Da. Ono je baš, ono jeste, je baš hitčina. Da. Jel da? Jeste. Koja je to godina bilo? Pa sad, te ne slažem, mislim 2017. ili 2018. Brate. Mislim, pa jedno, tako. Da. Leti vrijeme. Ali, brate, slušaj. Sorry, ne. Sorry, žini, brate, kao, gde sam ja otišao, brate. Koliko si fulo? Otišao sam sigurno
3-4 godine, 2021. brate, gde sam ja otišao? Gde sam ja? Ja sam otišao ono... Ma boli te kurac. Ne, jebe se. Izvini, molim te, imamo reklame. Marketing. Marketing, baki, ništa bez toga. Dragi gledaoci, imamo posebnu promociju. Pozivam vas da se registrujete na Meridian Bet sajtu s promo kod PSIHOKAST i da pokupite poslije u nagradu od 5000 dinara. Ovo smo podigli, a? Znači imate link u opisu profila, kliknete, registrujete i čeka vas slova i naravno 18 plus godina samo. Obavezno već. Obavezno, baki, si lud, maloljetnici. Ja sam tebe prvi put vidio, gdje smo bili? Bili smo na sajam. Bio je, brate, džos. Rajsni grutni paja, grubi, ti. Ko je još bio? Jeste, Hood Vibes On, tako se zove. Hood Vibes Only, tako se valjda. Da. Festival. To je svake godine, jel? Pa da, ali prve godine, prva godina je bila prošle godine, tako da bit će i ove. O, meni je bilo top. Jeste, baš je bilo ludo. Meni je bilo bomba. Bilo masu ljudi, jebote. Bilo masu. Krcacu. Trebalo ispratiti sve. Bilo je dobro, nema šta. Ja sam prvi ono izleteo. A jeli? Pa da. Možeš misliti. A šta te probiješ led odmah? Meni je kao ja kad se bijem, najviše volim prvi. Ali nažalost, vas da me stave predzadnji ili zadnji, onda, brate, naš koji je stres. A jebi ga, brate. Brate, ovo kad sam prvi, odmah dođem, zagrijavam se, ulećem u vatru i što mi Bog da, što kažu. Da. Reci mi, kad imaš neke nastupe, nešto u budućnost, išta, planiraš i što? Pa, brate. Znači, za album si mi rekao 2025-a, a ovako nešto. Pa, s nastupima ovako, brate, i slabije, iskreno, gledam više, brate, da se fokusira na taj album, da bude što jače, brate. I onda, ako Bože zdravlja bude kako treba, brate, pa da krene se malo jače, brate. Čekaj, ti sam rokaš, jel? Nisi član neke grupe i to ništa, jel? Sola. Dobro, je li to mnogo teže? Kako ne, brate, kako ne. Ja sam tu upao, brate, nijotkud, što se kaže, brate, još sam solo, brate, naš. Nije, brate, da je naivno, baš, iskreno, brate. Nije zajebancija. Ja izaći pred onoliko ljudi, brate, naš nove pesme. Nisam ja, ja sam generalno nov tu na sceni, nisam ja sad ono... Kao 10 godina, ili 5 godina, brate. Tako ti kažem. E, si imao neke nastupe, neđe nešto? Pa jesam, ono. Sem ovoga, ovo što smo bili. Da, po raznih gradov, išao sam ja sa... Gdje ti najjače je bilo? Možda će... Mislim, malo je nezahvalno, kao je, ođe mi je bilo najbolje, ođe je bilo ono naš, ali ono... Pa na ovom, brate, festivalu, tu je bilo najjače, tu je bilo, brate, ono, kao što si rekao, brate, baš jako, brate. To je tu preko puta, je. Jeste. Bukvalno. Još je tu trebalo da bude napolju, ja se nije znala da li će kiša, pa ne ovo, ono... A napolje je trebalo bude, da, jebote. Sećaš se, ako se sećaš, bio lep dan na kraju, brate, naš. Jes, ja sam motorom došao, sad se sjećam, jes. Ja što je bilo predljeto, tako? Tako nešto. Pa sad ćeš malo, brate, ja mislim godio dao tog. Sigurno. Sigurno, da. Brzo prolazi vreme, brate, znači... Alo, 35 godina, majmun, sad ovo ljeto. Strofa, brate. 35, alo. 35, alo. Osjećam si kod imam 55. Verujem, ja sam osjećao kao ja 40, brate. Znači, 10 godina sam živio kao 30, verujem. Isto, osjećam se kao ker neki oni polupani. Brate, pa kao. Što si ti htio, što slušaš od muzike? Pa sve, verujem, brate. Sve. Samo što ono, ne idem baš ono do kraja, jebi ja. Kao ja, kao ja. Znaš šta, da ja, kod mene sad u telefon, ono, Big Group Paja, Ceca, Khalid, Marilyn Manson, znaš koja šizofrenija. Sve mi zavisi, brate, od kako sam raspoložen. Ali više domaća muzika, brate, znaš. Pošto, znaš, slabije se malo i razumim, brate, taj engleski i to. I onda me nikad nije ni privlačilo, ono, nema pojma. Majke ti, a obično reperi rokaju, brate, ono, a? Ali dobro, ovaj, na primjer... Ne znam, Biggie Smalls, CZ, vred, i tako ti repersi, vred, to mogu da poslušam iako ih ništa ne razumijem, vred. Ali kapiram, otprilike, to je to, da. Samo da je ritem dobar. Jeste, da. Ko su ti bili, ono, da kažemo, idoli od tih stranih, malo, ono? Pa ne, pojmo. Jer ko svima, ovaj, kako se zove, sad stano mi je mozak, jebote što su gubili. Mislim, sve su ih ubili, i Biggie-a, i ubili su i ovo, Tupake. Nije, brate. Nemam pojma, meni stil kao da kažeš, brate, flow i to, easy, već. Nemam pojma i može se kaže Biggie, već. Oni su mi tu, ono, baš izrešavali tu neku priču, ali ovako sada su mi neki, nisam ih nešto ni pratio, iskreno ti kažem. I njih mlade nešto ubiše, jebote. Brate, oni nisu ni krenuli, brate, već su ih pobili sve, brate. Tako da, možda zamisliš šta je bilo tamo. Zamisli ti to, brate. I to je bilo pri koliko? 30 godina, a? 30 godina, da.
I pazi ti, dan, 97. Dana... su bili Bigija, da. Ja sam tad rođen. E, koliko su oni imali? Po 25-6 godina. Pa eto, tako. To su realno momci, djeca. Mi dan danas o njima pričamo. Kako ne, brate. Zamisli ti to, brate. Kako ne, i pričat će se, brate. Tako je, i dan danas se sluša ta muzika. Nema šta, brate. Ko je to, brate, uludilo? Baš, brate. Nema šta, pa to ti kažem, ono, evo, ja, brate, koji ne razumem to, pa ono, mogu poslušam, znaš, ono, pustim ceo album na repeat Bigija, lagano, brate. Lagano, brate. Ja sam izlazio na neke borbe uz njihove pjesme, da, i to, ono. Znaš, ko mi se to što djena, DMX i one, da, da, on je kukao. Da, da, on je pokojena isto, tako. On je kukao, pokojena, ja mislim da on ovjerio. Jeste, on je ovjerio pre par godina, da. On je kogu, ma, on je isto, on je kogu spodin otišao. On ga živio. Ne, meni još jači, brate, na primjer Snoop Dogg, on, on bio. Da misli ko je lik, ono, popušio trave čovjeka, ja ne znam kako, brate, ne umre, brate, ono, na licu mjesta, ono. Ali bukvalno. U sred onog live-a, brate, što snima. Bukvalno. Ja ne znam šta je snima i s tom travom, iskreno, brate, brate, mislim, ja, ono, konzumiram i to sve, ali, brate, šta je snima, brate, ja ne znam. Oni to, brate, ko ono, ko pljuge, brate. Da, i oni Wiz Khalifa i to. Sad, ne znam, objavio je bio nešto, pošto ga pratim glavno, pa je objavio kao da je batalio, sam ne znam da li sam ono spravo. E, pa to je bila neka kao, ne znam ja kako da nazovem, brate, nije spredo se, brate. Spro, pa normalno se spredo, toliko da ja sad kažem, neću disat. Je li tako? A nerealno, brate. Pa teće, prestane. A i oni imaju, oni u godinama nekim, ono, tipa, ono, sigurno ima par 60, možda sad pretero, brate. Znam si koliko oni puše tu travu, brate. On, brate, ne pomisli, ono, ugasi već samo ono... Samo sljedeća. Samo on, ono, on biće kad se digne, dok ne legne, roka. Ne znam, brate, meni je to... A vjerojatno je potpuno googlo na to, znaš. Vjerojatno je to njemu, ono, ko ja što pijem u vodu, bup, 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 to je ono, potpuno ga ne radi ga biće više. Ne znam, nemam pojma, ja iskreno ti kažem kako sam krenuo, krenuo su neke paranoje da me udaraju i to je ono sam smanjio. Ja vam razmišljam, rekao, šta je ovo, brate, kako on čovjek, brate, tako ono lagano, brate. Veruj mi, brate, nije ni to više ono zdravo kao što je nekad bilo, brate. Realno, toliko nije zdravo. Nije ništa zdravo što se prečeruje. Jeste. Razumijemo. Ali oni baš prečeruju, znaš. Oni ga, i, vidi, jebaš ono majke. To je kod da ja se uzmem na sparingu i da se bije svaki dan. On, svaki dan. Brate, ja sparingu... Po cijel dan. E, po cijel dan. Po cijel dan. Okle, to može biti dobro. Ne, ja sam sparingu ono jedno sedmično, tuča i ajmo. Če bre, svaki dan. Ono, kaj je sve u to, yes, kad si ga yes, zvizno, ono, bre, ja bi si onako te zvizne rekao, mislim, brate, nema pojma, brate. To mi je bilo najveći ludr, mi je bio debi, onda, brate, na toliko iskustva tuča, ali opet ne znam šta da očekuješ, brate, gole pesnice, rekao, brate, on neki huligan, da. I ono, ja već krenuo i sve, jednak kako sam se opustio, pa on me nađe na guzicu, rekao, a ubrate, nije ovo zajebancija, evo te. Ona, ali dobro, dobro. A baš čeki, šaki, ono, posle toga, havarija. Ne znam, sigurno na Instagramu, ono, crne, brate. Vidio sam nešto, ali nemam pojma, više ono, kao, brate, kakav je ono, da li ih osjećaš uopšte, brate, ono... Brate, ono, posle, šta, ono, šta dešava, tri meča, svaki put su mi se nagrdili, ništa slomio nisam, da. Sreća, kud se ne odrvo, ali oteknu skroz crne budu, jer jebi ga, brate, ono, bole te šaki posle meča s rukavicama, ne, brate, golim oni, ma straš. Da. Da li si ti nekad imao nekog iskustva uličnog? A, pa uličnog sam imao više, brete. Ima, imaš neke ožiljke, a? Imam ih, ono, ne mogu imaš krenem redom, brete. Ispod arkade. Da. A to meni, znaš, ja kad gledam... Kad to je posljednjika. Da, da, a vidim da je svjež. Da, da, svjež. Vidim da je svjež, crven. Da. Koliko skopčeš bi, dvije, tri kopčice? Nisam, što je najgore, nisam. Nisi nišio? Nisam, a ja. Ma ja ni naviku više, brete, ono... Gledam samo, ja rekao, brate, maj, neće biti ništa strašno, ono, kara, brete. Ali ništa, šta iz nadoka. Ja ću, baš hoće napraviti klip ovih dana, to je posle meča, da probam da izbrojim sve ožiljke, da probam da izbrojim kopče. Mislim da je to nešto ono, 100 plus. Da. 100 plus. Po glavi, dobro, šake. I šake na šake. Da, operisao sam, pošto sam operisao šaku. Da. Ođe je bilo 10 plus kopči. Ođe 10 plus. Ođe, znači ono, nos, pakao, brate. Ja ti imam jedan skriveni, brate, ono, koji bukvalno ono, ali... tako odradio, brate, onaj, ovaj, lekar, brate, da je to nevjerojatno. Da se li ne vidi, ne vidi je, se, to je bukvalno bilo, brate, znači, ne mogu ti opišem, da mi ispane oko, znači, udari me, šta ti udario neko? Da je neki matorac udario me s nekom motocanglom, brate, ne možeš da vjeruješ, u sred autobusa. Majke bile, kad sam imao 15 godina, krenuo ja na utakmicu, ovo ono, i neki čovjek tu nešto, ovamo tamo, bio nervozan, vidno, znaš, a mi bili deca, brate. Šta smo imali, 5-6 godina, znaš. Šta je bilo, aj napolje, aj izađi, mi na Dušanovcu izlazimo, čovjek, ja izlazim, on sa sve kesom, ali kesu ima puno alata, ja ne znam kako. Ja kako sam stavio ruke, meni prođe motocangla, znači, kao u filmovima. I, brate, udari me, i ništa, to je to ono, ne dešava se ništa i samo vidiš ovako, kuneti se, sećam se, kao da je juče bilo, nove patike kupio. Crvene? Ne, crne i samo ovako.
A bile crvene, da, da. Na, ja gledam, rekao, šta, odakle mi izlazi, znaš, da li iz oka, da li mi u redu, gledam ono, ništa, ono, srećom, brate, tu policija naletala, brate, i oni mi odvezli, znači, ko što bi bilo, brate, majke, ja ne znam šta mi se desi. Koji su to ludaci? Brate, ali gde me pogodi, mislim, ono. Mogu ti oko, mogu ti lobanju polomit, brate, je, to je metalno, te raspali u glavu, jebote. Još ja, ono, brate, tek trebao, da, tek sam upisao srednju školu ekonomsku. I znaš kad dolazim, četvrti dan, brate, znači ne dolazi prvi, dolazim ovako kao, čao, ono, upoznajem se s ljudima, ono, gledaju me kao, ti dobro, ono, dečko, znaš, majke mi je oko, brate, nema ga. I onda te ušivo, da ti se ne vidi sad. Da, brate, ovo, nemam pojma, ne znam, brate, ovo, da li ti možeš ovako da vidiš, brate? A, da, vidim, osim, odavde vidim, odavde se vidiš. A, ovako, brate, nemam jedno pojma. I tu da bi trebalo 4-5 sigurno. Oko ti ja iz iskustva kažem. Znači, dva dana sam bio tamo, brate, i tako ti kažem, brate, ono, ludilo, brate, ono, lep, ono, polazak u školu, brate, srednja. Za početak godine. Brate, zajebano je to na ulicu, brate, ne znaš. A ne znaš više, brate. Ne znaš s kim imaš posla, znaš. Znaš ti kako izgleda, na primjer, evo sad, ono, taj čovjek, brate. Pa to ti, ono, bukvalno, da, mi smo se nešto pogurali, brate, u autobusu, znaš, ja sam ga gurnao preko druga, on je pao, brate. Možda zamisliš to, ko bi očekivao njega da će da izađe da me razbije, ono, znaš, ono. Naprimjer, kažem, generalno ono, ovako, užas, šta se dešava, pa evo, znaš, zadnjih mjesec dana. Če, brate. Znači, brate. A baš nije za jebancije, majke. Da, i sve to oko, znači, oko mog kraja se dešava, ljudi, ono, bliski, što se kaže, ono, poznajem ih, brate, ono, dugo godina. Brate, znači, ja ne znam šta se dešava, bukvalno, ne znam. Treba se paziti, kunenti se, brate, tu je najgore, ti ne znaš s kim poslima. Ne znaš, brate, što kažu izgled vara, brate, to je nema, to nema, ne brate, to je, brate. Ja mislim užas da sa vas da, kad mi neki protivnik, ono, pogotovo ranije, ono, za meč ne pričam, koji spusti glavu, onda ovi kao ma usro se, vjerujem je, ono, obično me taj iskrivi od batina. Tako da to više uopšte ne jebem. Da li se mršti, da li okreće glavu, kuren ti se ne jebem sistem više. Znači, ono, priprema cisto za svakoga. Ali, brate, to je. A kako inače, generalno na medak je zajebano, ano? Pa, bar bilo ranije, ono. Vidi, brate, ono, posle 12, brate, ne znam, ono, ne znam, šta bi ti rekao, brate? Pod ključ. Da, može se, ono, naleti na, bukvalno, šta hoćeš, ono, na ljude koji goli idu ono po kraju, nemam pojma, na Rome, brete, znaš, ono, dobro, koji su, nisu normalni, brete, idu i non stop, tu se i dalje krade, tu se i dalje, ono, nešto dešava, brete, pošto tu, ono, posle danas, naš kraj, generalno, kao medak dvojka, to se gasi, znači, nemaš ni jednu prodavnicu, sem jedne te pumpe, ono, posle plavog mosta koje radi, to ti, ono, opšti haos, znaš, ono, nemaš kameru, jedno, da nije ulazu, brete, nekom ili, ono, znaš, da je postavljeno. Znači, svašta može se naleti, ono, od ludaka do, ne, do normalnog čovjeka nema. Ono, sretnaš mene najnormalniji koga si sreo to već. Alo, ali popularni plavi most. To je nešto najlepše kod nas. Znači, ja. Čekam te kod plavog mosta. E, i dalje plav, vrati, ja majke. Ja prolazim ga svaki dan. Pa šta ćeš, mora nekada. Znači, tu da proletim. Ne znam uveče kakva je situacija, ali ima i dalje ono, a? Sve isto, ima? Brate, sve isto. Kao na GTA, a? A, brate, pored bukvalno, puta. To ti to, ono, samo ovako, brate, to je to. Ali što najgore, naš posao nestaje, brate. Tako je. Što bi se reklo, brate. I to je najstariji zanat, ako mislimo nešto na žene, to je najstariji zanat na svijetu. Užas, brate, to ti, znači, brate. A dobro, veliki grad, svuda to ima. Pa ima, daš, ali to ti kao, naš, ono, glavno mesto u sred Beograda, brate, gde to svuda ima, brate, naš. Mi ima sve, ono, ja to, ono, znam sigurno da je 5-6 mesta, ono, alo, brate, to je neverovatno. Ti nisi svjestan šta je to, to je šalter. Iskaču iz bunje. Kakvi, brate? Ćao. Koji je najopasniji kraj u Beogradu? Zna li iko? Kako? U Beogradu. Ej, evo. A? Mislim, pa svako, po meni, svako brate, će Karaburma, reći. Brate. Kako? Po meni Karaburma. Karaburma. A bukvalno od stare do zadnje. Znači tu, to sećam, brate, kad sam ja isto bio, velo, srednja škola, u jednoj godini, 11 ubistava za godinu dana. Po ulici sve ono, a? Pa da. Tako da, mislim da je Karaburma, ono, i dalje, pa gle sad, oni su to sve, sad policija sve to, ono, znaš, kao, rešila tu si dalje, ono, dešava. Ali realno to se ne može riješiti. Nema šanse, ma, nema tri, ko za pravi most, brate, isu. A tako? Pa šta ti, pa, evo ti, brate, policija, ali si ima.
ti, si bre, znači, evo, uhapsi jednu, šutra dvije dolaze. I pa kak, pa ne znam, njih ni ne hapse više. Je, a i to, bukvalno. Lajke bi bile, bre, sprdeju se na ble s njima, užas. Brata, kako ali... Ozbiljna katastrofa, da. Skaraburme, Božo Trokut. Znaš Božo Trokut, našeg bo, menadžera. Triangle. Triangle, bro, da, da, znaš me da, sve. Da, da, da. E, kak je to znikovac, viš? Čekaj, on je odatle. On ti je Skaraburme. Kako zovu Karaburme? Mala Kolumbija, ali? Mala Kolumbija. Glavna je paralela neka puši Murija. Ali vidi, znaš kako, brate, pošto meni tetka, brate, živi dan danas na Karaburme staroj. I ja, brate, meni ćale pokojni, on išu, brate, u Jovan Popović, to ti je bukvalno škola na Karaburmi na staroj. I ja sam ti, ono, tipa za letnji raspust tamo i ono, ne znam, na me, to nema, nema razlike, bukvalno, brate, između mog kraja kao Medak 2, te male sredine i to, te cele, brate, Karaburme. Iskreno ti kažem, ovako kao po izgledu, po zgradama, nema, ne, po ulica, po, brate, ne znam, nija, brate, dešavanjima, šta se dešava i tako, ono, tako da ti kažem, da Medak 2 isto, ono, može se svrstati, ono, u top 3, iskreno, brate. Ali, brate, svuda ima haosa. Bez jedin dan kad mi princ Banjice bio ovaj priča za Banjicu, brate, i tamo. Je haos. A ja sam trenirao i na Karaburmu, i na Banjicu, sa Sana Medaka. Ali opet, znaš, nikad nema problema... Mašala. Bukvalno, ne znači, četvrto može biti. Ali nikad nema problema jer ono, ja se tu... Ne krećem se ja tu, ja tu da prođem. A dobro, brate, šta, ko će tebi šta, brate? Ti ono, brate, okay, ima dosta ljudi koji te ne vole, ali mnogo ih više ima koji te vole, tako da ono... Šta ti kažem? Yes. Nema, mogu samo da se slika iz toga. Ja se ili nadam. Ili da dobiju batire. No, te, alo, ja se nadam, vidi, ja stvarno nikog ne dira i stvarno nisak i najem problem, ali ti ne znaš što može nešto... Ne znaš što ti brate, kažem. Brate, dovoljno da me ni ne zna, da mu se ne svidimo oko. To je trenutno postalo najgore pitanje, ono, brate, u ovom gradu, majke, ono, više ne znaš šta će desiti sad. Ja izađem, ono, zato ti ja generalno ne idem nigde, brate. Ne izlaziš ništa ovo klubovi, to ništa, to. Ne. Ti si moj čovjek. Veruj mi da ne, brate. I kad odem, ono, znaš, bolje da ne odem, brate, tako da... Ili da odeš da znaš gdje si, s kim si, ono, brate. Da, to da, obavezno. Ja smaram moje momke iz kluba, mlađe, pogotovo 19, 20, 21, znaš, sad oni, što kaže Savo, dobili su grivu, znaš, sad su oni lavovi, imaju mečeve, da. Imaju djevojke, ono i sad počelo se izlazi. Ne piju, ne pušu, okej, okay, brate, ne znaš ti ko tu dolazi. Ne ih smaram, brate, za te klubove i to. Pa bar je to kad vi izbjegli, nemam pojma, ima i dosta boljih mesta, ono i manjih, brate, tako po je. Gradu koji isto može da se provedeš lepo sa, ono, bez problema, tako nemam je. Pojma, u krugu, ono, ljudi koji kotiviš, ne znam, nija. Tako da, ono, Beograd je, ono, jedna velika džungla, nema yes, šta, ono. Yes. Ali, brate, stvarno, ono, ne znaš, brate, ono, što... Evo, što si ti rekao, brate, u bus, problem, brate, neko ti rastu pa glavu. Što ali opet... se, hoću ja da sednem, to. Šta ti da sedneš, šta ti ideš, ja da sednem. Kraj. A što je najgore, taj yes. problem što ti ja pričam, yes. to je zbog mesta nastalo, yes. pre 10 godina. Možda meni... misliš šta je sad. Yes. Meni su najveći problemi bili ranije, ono, šta me gledaš. Yes. To je najjači problem. Šta me gledaš, šta te gledam i, brate, sudar. Kreće katastrofa. Užas, brate. A, brate. Užas, brate. Nije sve jedno sad kao naš, da izađemo odavde i to. Brate, katastrofa. Fajt, nikad jest. Ne znaš, kaže moj drug, jedi, brate, nikad ne znaš da te čeka iza ćuška. Brate, imaš i djevojku? E, nemam, brate. E, neka nemaš. Nemam, brate. Milo mi je da nemam. Mlad si, brate. Jesi imao neko dugu vezu, neko iskustvo? Jesam, jesam, imao sam. Koliko ste dugo bili zajedno? Pa, preko 3 godine, sigurno, skoro 3,5 godine smo bili zajedno. Da. Dobro. I, brate, rastali smo se, eto, u miru, što bi se reklo. A, brate, šta? A najbolje, brate. Ja vjerujem, lagano. Ma, da, pa, brate, šta ti kažem? Koliko te to, kak je to, pošto je meni iz mog iskustva ludački osjećaj. Kao misliš, kad smo se rastali, to ili? Ne, kad smo sad, kad smo se ono tek zaljubili, pa ono, brate. Uf, brate, ne znaš šta ti kažem. Koji je to poremećaj, brate? Jeste. A punen ti si? Da, pa ne znaš šta ti kažem, ono, čudno skroz, brate, još ono ako si, ono, ako pre nisi imao, brate, i onda si, ako to, si novi u tome... To, kažem ti, prva ljubav, ono, ne znam je li ti ona bila prva ljubav, jeste, jeste. Eto. Da. Znači, kao, brate, da ništa drugo ne postoji. Jeste, kakav brate. Kakav sport, kakav mama, tata priča jednom, a ja sam. Meni je tata tad rekao, ja, ovako mi je rekao, sine, za par godina nećeš znat kako se zvala. I evo sad, koliko godina, evo, znam kako se zove, ali ono, da je vidim ko zna bilje pozno. Čekaj, to ono što si imao onaj problem, brate, to je bilo 2008. Da, ovo, brate, to je.
Ali u tom trenutku to je za mene bilo... Da. Nema dalje ništa, samo to je to. Okay. I zato ti momke iz kluba, i zato najviše smara. Znači, izlazci to, nemoj da se vas vidio, ako ikako moguće, a i vas da smara. Ima koji ima djevojku, ima, aj, se volite, aj, ste, koliko ste zajedno, ono, aj, spavate li zajedno, aj, si poznao s roditeljima i to. I onda, brate, ono, ovaj lud, a nisam ja lud, znam ja dugo što... Dobro, doći im, brate, ono što kažu, glave, do glave. Brate. Ja se nadam samo da ih neće koštat, znaš, glave, to, bili, to i to, da. I da ih neće košta karijere. E, znaš koliko je, brate? Pa evo ti uzmi primjer, fudbaleri. To. Koliko je žena. To je to. Ne pričam ja protiv žena. Koliko je ta ljubav, ta sranja, koliko su ljudi razjebali. Brate. Brate. Pa to i dan danas, to se ne zaostavlja. To ti kažem. To te potpuno, ti potpuno izađeš iz svog filma, brate. Ono. Ja jeste, ne znam iz fokusa da skroz, brate. Punem ti se. Ja isto, kad sam bio u tom odnosu, brate, sam bio, ono, brate, u fazonu, bukvalno, ono, ne daj Bože, neko nešto, brate, znaš, bukvalno sam otišao, ono, isposlijem... To, znaš, to? Bukvalno ne, ono, a ja kao da sam čekao nešto i ono, ne mogu kažem da sam ono jedva čekao, ali, brate, to je to, ono, užas, brate, je stvarno, brate. Danas, ono, da imam neku, malo... evo, ne mogu pričati, imam ženu, da imam djevojku neku, jer mi neko što smara, rekao bi, evo ti je, brate, vodi je, ako ti se toliko sviđa, a jako ona hoće, vodi je, kunem ti se, a ne, brate, da se mi jebote, živo, da mi ratujemo od žena, uliki beo, brate. Pa da, brate, užas. No, neko voli to, neko ono, nekom je to ono, brate, jedva čeka naša. Ej, to vidiš, to si dobro rekao. Da, neko voli tuđe. Da, i ono, ono, bude smešno, na kraju, brate, ne bude ništa smešno. Da. Brate, ne bude uopšte smješno. Ništa. Sve, misli, sve zavisi na koga leti to, ono. Ali, brate... Ja znam, brate, baš situacija, ono, da nije to ni problem, sad on toliko nju voli da će sad napravi haos, nego on njega toliko iskompleksira, da bude, aha, hoćeš moju ženu, e sad ću ti jebe mater i, brate, nastane... Užas, brate. Da ne pričam sad detalje, ali nastane, brate, katastrofa. Nego idemo na malo vedrije teme. Mogli bi. Zavozali smo se. Odnojio sam se. Ja sam zavozio, brate. Jebe. Kao priča. Brate, vidio sam da si šaran. Jesam. Gdje se šaraš, ko te šara? Evo reklama, evo besplatna reklama za gospodina. Može, brate. Ostoje Čimović. Svi, Oksa, vedete, na Instagramu. Dobro. To mi je drugar iz kraja, vedete, ono, on mi uradio prvu tetovažu Jordana ovde, kad sam ono... Jordan! Da, Jordan mi, brat. I, brat, iskreno ti kažem, sve sam uradio ko njega, jer ono, brate... Malo... Lojalan si mu, da. Jer ti je drug. Sve jedno, brate, da dam nekom drugom, tako da mi je iskreno, brate, jer ko njega sam ono, stekao neko poverenje, brate, i to je to, brate. I sad, ono, planiram, brate, još neke, ali ono, znaš ko mi je isto dobar, ako treba sad da pomenemo i to? Ajde, ajde, slobodno. Unker, brate, on, ako znaš možda mogu... On ti isto, ono, u kolo ekipi, brate, ono, crni cerak, ono, dečko, crta one, brate, te to važe, onako, one zatvorske, brate. A, to meni se to sviđa. On mi je isto, ako njega sam iskreno planirao, brate, da uradi neke, mi se sviđaju neki njegovi, oni, kako se kaže to, ono, modeli već što radi to sve, ali inače, ono, iskreno, Ne bi dao svakome, normalno, da. Nije to zabancija. Sve, kad sam gledao neke ono, gluposti po tim Instagram i TikTokovima, brate, ono, svašta, ono, ljudi, ja sam isto koji je prepravljao dosta, znaš. Bože mi je prosti, jedna od mojih prvih je bila Sveti Vasilije, znaš šta mi je Sveti Vasilije ličio? Da. Pa mi ga ovaj drug popravljao i to, ono, baš, brate, znaš. Na primjer to, još... Brate, kad ono, daš svima, ono, ajde, ajde, i onda, brate, kukulele, šta je ovo? Šta imaš još šta si još šaro? E, imam ovde GTA, brate, ona kurva. Ha, majke, ja to... Plavi most, kao. Plavi most. Da, i, brate, imam za pokojnog Bryanta, Kobe Bryanta, karikaturu, brate, kao na crnoj mambi. I to je to, brate. A, znači, ti si svjež još. Da, brate. Ja sam ono, brate, krenuo i onda sam stao, brate, i nemam pojma. Pa to ono, uglavnom, brate, ne možeš ni da staneš samo ono, na neki period, kao. Ja ne znam da se neko zadržao na jednu. E, čekaj, si završio ti ono na leđima i to? Ne. Nisi, ja? Nisam, ne mogu cekija nevatat, pošto radi u Njemačku dosta, onda on kao dođe, je lupa, ja sam imam meč, ću se pod meč tetovirat, protupali se cijeli, znaš, pa smo se dogovorili u maj da krene leđe završati, van dolje, tada završim, ja se nadam da će to biti to, nadam se. Jer on imam rukav, imam noge, imam vrat, imam ono. Pa, uvijek se nađe tu negdje mesto. I skidao bi dosta, znaš. Skidao bi dosta tetovaža sa sebe. Ono. Znači, ono, što se kaže, kaješ se, a? E, malo, malo. Znaš, sada me pitaš, bili bi skinuo bi neke, ono.
Te ja ne treba pretrivati koji sve... Če, naša ti sve tripovima sa stio lica tetovira. Ono treperi to, da. Znaš koji trip je to bio i bilo je gotovo. Ode rip kao. Htio sam ono kao psiho i to, ono, brate, ne pitaj me ništa, ono, da je, kao Joker, da je, ono stavim damage. Ono, brate, sad razmišljam, znam i sad ja šedim ođe i pišem mi na čelo damage, ono. Kao vodi lik program, lik retardiran, totalno. Sreća nisam. Dobre, da, da, to je već pretjerivanje. Jer, brate, to je baš pretjerivanje. Iskreno. Ali što kaže Mike Perry, treba da možda istoriraš facu ko uspiješ u životu. Ti boli kurac. Uf, on je isto, on je kidač. O, neđe, znači. Znači, sad smo u istu organizaciju i sad svi, brate, kad ćeš Mike Perry? Nikad. Nikad, da. Prvo, brate, on je najveća zvijezda, se bije za milione. Ne mogu se, ako i se ja kurac tu... Drugo, teži od mene 10-20 kila, sad treba lik da mi ona me nabode, da mi pukne glava. Čekaj, 10-20 kila, znaš ono... Pa vidi, on se kreće, ako radi 8-5, on ti ima 95, sigurno. Šta? A ja radim 75. Ne izgleda ovako, brate, na... Ne izgleda, ali konjina je to, naš glav, velika glava, stopala, ono, šake, konjor. Znam da je onog MVP-a, ali onog izrašao. Da, oni su radili 80 kila, jes jebota MVP, nezgoda, uff. Još se smeje, još ti se smeje. Da... To, ti ga nabadaš ovo, ajmo baki. On je rođen za naj sport. Rođen, jer on je tehnički kurčina, vjeruj mi. I koga gledamo i boksera što mi kažu, kao brata, Mike Perry, nema pojma. Nema on pojma, brata, ali on ti je zono, on primi ciglu, glavu ide naprijed. Da. Znaš, ti polomiš ruke da ga dobiješ, jebote. On nema ni jedan izgubljen meč. Ne, on 4-0. Ovo volio bi 0 za držanje što je duša. Jer mislim da mi to može... Mogu se naplatiti dobro naš snulo i mislim da mi ovo tako baš leži da bi on. Hoću napraviti karijeru od ovoga, neću kao MMA, znaš, tuko sam svima sve kategorije i nabio i poraze i svega, nam je malo to ono, malo sam. Pa dobro, jasno. To je ono što kaže pred penziva. Što se MMA tiče. Ovdje sam svjež, da, tri meča tek. Čekaj, sad te prestigo ovaj, kako se zove onaj? Trušček, on me i tuko. Ali znaš šta je fora? Prestigo me ima, nešto se broja meča tiče, on ima više. Da, eto. Ali imamo isto broj pobjede, imamo po 43 pobjede, ja i on. A znaš šta je fora, on ima 41 godinu. Da, da. Ja mogu da ga stignem, ali vidjet ćemo. Ali on je baš, on ti je mene dobio za BMF pojas, to ti kao badass motherfucker na Balkan i zaslušao je bolji od mene, udavio me, ali mi je plan, pošto je sad ta organizacija uvela i Bernakom, no. Na moju inicijativu, normalno. Planam da ga izazovem da se bijemo gole pestice. Pa ćemo da imamo. Rekao je da hoće, ali nešto ma ne vjerujem. Ne mislim da ne smije, da. Nego mislim da je previše, da je normalan da bi to, da bi radio tako. Da nije, to jest da je normalno da bi radio tako nešto. Previše normalno da bi radio tako nešto. Naš treba zaobi malo. Pa da li ima uopšte iskustva? Nije. Ne, Nikolin Šakama se nije tuko. Ne znam, možda ima ove ulične, znaš. Znaš oni što kažu, a 100-0 na ulicu i to. To najviše volim, majke. To mi je bilo priča za prvog protivnika, kao brate, on ti huligan, ono, ma rekao, brate, daj, odmah daj. To, pobožavam to. Znaš sam da si huligani bio, brate, više su to grupne tuče, tako? Ako ja na jedan, zajebano je to. Gle, u Poljskoj, gle, pošto ja imam tih nekih iskustva, ja sam išao tamo, brate, i preko, znaš, išao sam. Majke, ti gdje si bio, pričaj? Bio sam u Lomži, brate. Tu ne znam da li znaš, to je ono manji grad, brate. Nisam bio u Lomži, ali sam bio u masu gradova. I, brate, kod njih ti je ono fora, kao nemaš, nema ono baklje, ne znam ja, štangle dobro. I to, nego svi su bio na ruke, brate. I svi treniraju, što neče? Svi treniraju, brate. I svi su na steroidima i svi se, ono, hoće se biju. To. A zato, na primjer, ono, kad izvodiš, ne znam, ja, bilo šta, toko malo dete, znači, ono ide od tebe. I bolje. Kunem ti se i bolje. Ja s mojom sviješću sad, se bijem s neki neko izvodi nož, brate, nemoj, majke ti, ono. Jeste. To mi je u glavi. Ali oko njih je baš ono, da li si sad, mislim, ono, ne daj Bože si protivnik i to, ali ovako kao prijateljski, mi se šalimo, pričamo kako je kad bi bilo ovako, kako... Ne. Znači, to ti je ono, manje od mahovog zrna, znači, nema ih, ne postoje. Neka čuti i bolje. A šta sam čuo isto, ne znam da li je to dan danas, to je bilo popularno. Tipa, ako sad neka, pošto to je nebitno, da li njih ima 100, a ovaj druga ekipa i njih ima 500. Dobro. Znači, si se bio na ruke, već. Znači, to, ali misli, koliko to nije fair. I sad lupam, neko izvadi, ne znam, štanglu i to se vidi. Brate, čuo sam kao da se skupljaju sve kao ekipe po Poljskoj i napadaju tu jednu ekipu. Pa da. Pa to ima mi smisla. Vidi. Ali da li ima smisla, ono, tu će se znati, na primjer, ona Legija Varšava, njih ima... 2000 ljudi na steroidima koji će se biju. I sad, na primjer, brate, Lomža, njih, brate, ono naš, ono, sve zavisno, što kažu, od 10 do 150.
I brate, kao, mislim... Nema smisla. Nema smisla, brate. Sem, ako nisi gledao film 300, na koji se svi pale, a ja alergiju dobijam. Znači, njih 300 je pobjedilo 5000. Ja mislim da od toga ne, da to nema šanse. Brate, vidi, 5000 debila da, da krenu se deru, da krenu samo da se deru, brate, na njih. Da se trese zemlje. Ovako, brate, ja mislim da je ono, to je to. Ali možda se baš ti likovi napali kao, brate, šta ovih je bilo 300 onog, vidi, druž, ovih. Znači, 300 na 500, ne 300 na 5000. Ali ajde, film je, pa ćemo uzeti da je bilo, da. Mit. Smije, to sam već neđe pričao, tako? Jesam, neđe sam pričao, je bavo sam rekao, je majkako, brate, dajmo me zajebavati. 5300, što sam ja retard jebote. Još, brate, s kopljima, sa mačevima, sa konjima, brate, daj nemo me zajebavati. Marat. Upalio se svoj. Jevamo vas, Harry Potter. I naravno, ljudi, za kraj, pozivam vas da zapratite Meridian Sport YouTube kanal. Ko nije zapratio, neka to što prije ispravi. Puno je zanimljivih emisija. Za svakoga ponešto, Meridian Sport TV, like, share, subscribe. Brate, ima jedno 100 pitanja za tebe. Da znaš. Ja čitao sam. A, si čitao? Vjera sam. Da ćemo vidjeti. A ne, sve uglavnom nešto da li pušiš travu. I koliko je pušiš. Pa dobro, šta? Ajde da im odgovorim. Znaš ga. Kao presto sam. Evo neki Jax, prvo pitanje. Koliko dugo je već glavni odgovorni u druženju Tamba Lamba? Zajebavaj na što? Nije, to mi drugar Jax. Pa Tamba Lamba, brate, je... To mi je ono outro, brate, iz albuma, brate, Tamba Lamba. I to ti je kao, brate, ja sam to napravio, Tamba Lamba ti je ono, ne znam kako bi ti rekao, ono, levo, desno, malo levo, malo desno. Malo levo, malo desno, razumeš, levo, desno, gore, dolje. I onda, brate, to je bila neka pošalica, brate, i eto, malo zajebava me, brate. Eto, tako. Nema odgovora. Ko će te zajebavati ako neće drugi, jel? Nema odgovora. Lazar 777, gdje je Kopra, brat, kad ćemo čujemo neku novu pjesmu? Pa, trebalo bi, brate, sada ne lažem da kažem sad kao za mes dana, kroz par mjeseci, brate, trebalo bi, pošto pripremam, kao što smo pričali već, ceo novi album, pa će biti ono, i bit će i ono poznatih ono srpskih repera, nema šta. Pa, uglavnom, planiram sad, brate, da krenem tu sa nekim fitovima, ali bit će u skorije vreme. Slušao ovo pitanje, Zoran Veraš. Kaže, da li je imao pretres stana zbog pištolja i šta misli o cinkarošima? Veliki pozdrav gostu i vasketu. Veliki pozdrav, odlično pitanje. Sve najbolje. Jevo te kraj. Brate, ajde kao da budemo iskreni, nisam imao nikad pretres stana, sve što su mi dolazili nekad za neke potrage, neke koje se nisam za neka suđenja što se nisam javljao i to. A šta mislim o cinkarošima? Odlično pitanje. Ko, sve najbolje. Pa da, bukvalno sve najbolje. Nek se živi i zdravi. Kakvi kralje? Evo, pitaju za... Mila Marić, kad će Bebo 2? Pa nije u planu, iskreno, ali u planu nešto slično. Tako da... Slušaj sad ovo, Nikola Glišović. Da li bi, ne znam je li zajebal, da li bi otvorio Buregdženicu u Beogradu? To si stvarno nešto pričao ili te rekao, ili ono, bacaju bombe? Random, pravo pitanje, znaš, ne bi, nemam pojma. Ne voli burek, brate. Ogi, bih je tamo Buregdženicu, si razmišljati? Što ne bih? O, vidiš! Evo Ogiće, brate, ne vole. Da. Pavlović. Mere jebe pritisak, brate. Majke ti. Da, izgleda, kažem ti. Evo, Ogi, brate. Paranoje, kažem ti, ovo. Kunem ti se, ja rekao, gotovo. Ode! Neka, mladi smo još uvijek, ajde. Ali nećeš ti, neko i ja. Samo malo stisni, ali to je to. Kaže ovako, e, Pavlo iz Danica, kako si se upoznao s Bigrom i Pajom? Mi se biće znati cijeli život. Da, pa evo, na primjer, krenut ćemo od Bigroa, njega znam bukvalno cijel život, njegov rođeni burazer Jovan je išao sa mnom u vrtić, pa smo išli 8 godina u osnovnu školu, u kojoj je išao isto Bigru, on je bio 2 godine stariji od nas, išli smo u istu smenu. Uglavnom, mislim, nismo se mi tu družili, smo se znali cijel život, ono, bukvalno, ono, znam im, ono, celu familiju i tako to je. A Paju sam upoznao po kraju, onako, generalno, ja mislim, tu kad je krenuo taj rep, tu smo se malo izbližili, manje više. Mislim, pre smo mi i trenirali, brate, i boks, brate, i radili svašta, što se kaže, brate, pa smo se, a oko repa smo se najviše izbližili. Tako da, ono... Svaki dan ih gledam. Svaki, treniramo na isto mjesto, svaki dan igra, kunem ti se, nečis.
Znači, tu pa vidio se i seksi isto. Već, i seksi jama je s nama. Ona šta se čini, jel, ludnica. Vidi, ali Paja je već, brate, to. Pa Paja je radio amaterske mečeve neke. Jeste. E to za jebanci, znaš, može već da napravi baš problem ozbiljan. On je, konj je poznat kao problem. To, a grubi ono fizički. Znaš, kao Bigro, on nije poznat. Do. On neće ga. Sluša ovo pitanje, šta? Pošto znaš kakav je običaj u ovom podcastu. Sigurno znaš, čuo si za pitanje, za mačke i to. Tebe pitaju, lupaš mikrofon. Šta ću, već, živiš sa čovjek, desi se, već. Još je neko lupali mikrofon kad nema nikoga. desi se, već. Evo, Ili Čuna, top 5 repera sa naše scene, ikada. Teško pitanje, već. Znaš, ima ih mnogo, već. Pa nemam pojma, ikada, šta kaže ikada, ne treba... Ikada, all time. Pa nemam pojma, evo, na primjer, Džus, ne, u stvari, Moskri, pa Džus, pa, brate, Kismo i Skiza, ne znam da li si čuo za njega. E, viš njega, to ne znam. Skiza, si čuo za tu grupu možda. Substanca koji izaziva zavisnost. Čuo sam sigurno neku pjesmu. Do, tri, evo, naprijed, po može Biro Pajevac. Kaže Jakov Petrić, ja sam kragujevački Kopra. Znaš da znam tu momka. Znaš, Oko Šanjim, kaže, Kopra, brate, isti smo, Oko Šanjim, ja gledam, ne verujem, ono, lik isti ja, brate. I ono, znaš, ono, neprijatno mi gledam sliku, rekao, brate, znaš da... Rekao, jebote, je moguće ovo, rekao, daj slikaj se još jednom, molim te. Oni su ugla, ono, isti ja, brate. Pozdrav za, pozdrav za mene, znaš ga. Da, bukvalno. Majke je bilo. Znaš ga kak lik te. Šta mu je napisao? Ja sam kragovački Kopra. Ne. E, lajkovat ćemo, brate. Sve okej. Okay. Pitaju za pjesmu, pitaju za upoznavanje sa punjalima čora. Cijepali ga na osmicu. Lacke, la, kad će na banjicu? Pa, brate, sutra, brate. Eto, ne gledaj. Da mu odgovorimo jedno, brate, ja naš. Evo, ovaj pita, da li trlja mikrofon? Kaki su ljudi, brate, ovo je čudo nebesko. Čekaj, pitaju za pjesu. Evo, smaračko pitanje, zašto si postao reper i šta te najviše motivisalo? To su manje više pričali. Da. Tokom emisije. Sammy G, jesi bleo sa Smokom? Smok Mardeljanom? Pa kako ne to? Kaki je Smokišaj kraj, brate. Smokišaj. Znači, brate, navijamo za isti klub, ono, znamo se pre repa, šta se kaže. Aj. Pozdrav za Smokija. I on je bio na sajmu, ono, tamo. Yes. Mislim da smo njega zaboravili. Kako ne? Te pitaju, brate, za travu, molim te, da li pušiš i to, brače, 500 pitanja. Pa iskreno kažem, moram da sam razočaran, malo sam batalio, krenulo da me... Kao Snoop! Ma da, krenulo da me radi loše, brate, neke paranoje i tako to, visok pritisak i tako. Misliš, to mislim... Brate, nemam pojma šta ubacio, iskreno ti kažem, nije kao što je pre bilo, ne bi se zajebavao i tako preporučujem i svima njima, brate, da se zajebavaju, da se ne smeju, da, jer posle ništa nešto... neće biti smešno. Kad krenu da se znoje i kad im se desi nešto što u stvari... Ne postoji, brate, to je to, brate. To ti je glava, brate. Jebote, šta je u glavi, ono, to je to. Meni što kaže glava, glava je doći. Što kaže moj drugi Mija, kaže, nemoguće da ću da umrem od jointa jednog, brate. A nerealno. Nerealno, nema brate. Smisla. Ali, brate, veruj mi, to ti je ono, nešto što je stvarno tako u tom trenutku, prođe ti, znači, samo čekaj da ti prođe. Istripuješ se to. A šta je najgore, Marko mene, aš kad prođem, može opet, brate, ajde. Još jednom. Da, jednom. Što misliš? Evo jedno pitanje od mene. Zašto se mi toliko bojimo smrti? Brate, iskreno ti kažem, nisam razmišljao o tome, ali... Pa nemam pojma, brate. Iskreno, nemam pojma, brate. Ne znam što bi dobro. Ja. Ne znam. Ogi, ti. Ajde. Imaš ideju? Ajde, Ogi, brate. Ja, brate. Reši nas, brate. Realno, ko zna, brate, šta je? Što su nam živote tako dobre, brate, ne želimo da prestane. Ali šta ako posle smrti bude nešto još bolje? A šta ako ne bude, brate, ovako već top. A šta ako ne umremo uopšte? Šta onda, brate, izmisle nešto, znaš, ja sam... Moguće da nisu... Evo, i kakve su mi čarape, treba mi jebat majku. Slušaj. Je moguće da dan danas tolika ta tehnologija, kurci, i da se dan danas nije utvrdilo šta ide posle smrti? Jevo, sam meni je to nerealno. Meni je to nerealno. Brate. Mislim, ljudi su pričali koji su imali iskustvo, ono da ih
zvizne srčka, klinički mrtav, da. Pa ga digne, kaže, brate, šta je bilo, na šta je bilo, ništa. Slušno kod Joe Rogan, crna slika, bakije, spavanje. I to mi nisu najviše odgovara ako je tako. Majke mi. Pa ne bi volio, brate, znaš čega me strah? Da se opet rodim i opet isto. Brate. Zamisli tu mu, opet se tuci, opet skidaj kilo, opet. Kukala ti majka. Valjda neće, a? Ne znam šta bi ti rekao, brate. A, Spasović, kad će zapa? Kad će zapa? Što bi to trebalo da znači zapa? Zapa, pa im... Nemam pojma, nije već. Na, možda... Ej, bravo, zato mi je poznato. Pa, brate, eto, sutra, brate. 2025. 2025, da. Kaže, hip-hop 1148. Je li ikad snimao kod Napoleona i kako mu je mišljenje o Napu? Vaso, zovi Napoleona u emisiju. Brate, jesam, snimao sam, brate, baš sam, evo, može, premijerno, ovaj, kod Napoleona sam ostvario svoj dečački san, snimio sam pesmu sa Đusom. Eto viš, top. Da, ovaj, baš kod njega i snimio sam još par pesama, ovako, ma Napo je car, ozbiljan umetnik, nema šta kažem, brate, ono, čovjek na mestu. Brate. Evo, pozdrav za njega, pozdrav i bit će pozvan u podcast. Tako je. Davno smo se neđe dopisivali nešto si, Ogi, ti snimao s njim, s Napoleonom? Napoleonom nisam. Dobrodošli, na Napoleon već. Kaže, Bošnjak Aleksa, s kim bi iz domaće scene radio, neko možda s kim nisi, a volio bi? Prti BG. Top. To je to. Evo ga, Basova Kočević. Kaže, vas, zovem u podcast. Ne, dovoljno što smo te pozdravlja... sa mojom frizurom. Vaj, vaj. Pozdravljali smo te, pominjemo te, najbolje što te dovedemo. Mogu bi bilo. Može ga staviš ovdje. Čuo, tu. Možeš misli. Znači, lik je ono, Basova Kočević. Basa. Serao me. Pitaju za album. Kaže, Nikolić Maša, ovo mislim djevojka, kaže, pitanje za Kopru. Si spreman? Zašto me ne pratiš na Instagramu, kaže? A? To je više. Kaki si? To je ozbiljno pitanje. I šta? Možda što te ne znam, možda. Vidit ćemo, poslije misli. Možda ti i zapratim. Moguće, vidiš. Kaže, Pejak, Kopra ima li kriminalaca? Slabo, brate, pogotovo u Beogradu. Sve manje i manje već. Neka čuti, to van odlično. Ovo sam već vidio, gdje mi se pričinjava. Čekaj. Još koje ćemo... Ove, uopšte neću da čitam ljudi. Ja razumijem za jebanci se, ako mlatite, ludosti, to vam čitat neću. Evo neki pita za neki Panković, pita za pivo, voliš i pivo, piješ i pivo. Volim, brate. Volim. Boli mi da pretjeram malo. Da, dobro. Sve to... Ali nešto sad, brate, u zadnje vreme kažem ti sve to, ovaj... Izgleda me stiglo, brate. Ne znam šta ti kao... Godine kao godine. Ne znam šta bi ti rekao, brate. Isako, pozdrav ga Jose Armando. O, pozdrav za Jose. A, nije za jebancija, jel? Brate, ne znam da li znaš ko je to, ono, kafe zale i to. Da si čuo za njih. Nisi čuo sam kafu zala. On je geto reality. Snimaju ono, sve u jednoj kući rade. Vidio sam. Grade kuće, ono... Veliki pozdrav. Za Jose Armando. Mislim da neko zajebao, znaš. Onda obično nekad i preskoči tako. Šeta se gradu ko Jose Armando. To ti ono tip, znaš šta radi, ono ide i traži onako, brate, štekove i to. Ma ne možeš da veraš koji tip, ono, ne možeš. Evo. Ali pozitivno, naravno. Pa. Evo, Luka, 10. Za kraj. Bezobrazno. Koliko je Buksni izduvao u spotu ide rep? Može li se šetiti? Ajde da kažemo, brate, tipa... Koliko je trajala snimanja, recimo? Cijeli dan. Cijeli dan, pa, tipa od, ne znam, 12.1 do... Dok nije, tad je još leto bilo, ja mislim, brate, dok nije... 9 faza. Do 9, pa jedno... 300, znaš, 349, eto ne gude. Ali kapiraju ljudi, pa. A tad sam mogo, brate, da sad. I to, i veliki je to stres, brate. Ja sam snimao neke filmove, brate, ono, nije ono za jebancija je. Brate, na startu je policija, brate, usred snimanja. A vi snimate spot? Brate, ja kao, kažem ovom drugaru, ajde, uključi, ako ja, kako ide danas, ima kriminalaca, to je ta, ono, popularna scena. A je li? Da, i ja. A iš, ja ne znam, kako sam ja uključen. Rilčina, brate, tu nas pola sata, ono, drže. Kurac, brate, tu sam te slago, tad je bila, brate, korona.
karantinom neki, brate. 2020. 2021. E, to ti to, brate, to je bila još je, brate, mislim, mi smo snimali i preko, ali nije, mislim, bilo dozvoljeno da bude, da se bude na ulici, brate, tako to. Još su oni nas pola sata, ono, držali kao, ko da ne zna šta radimo, ko da prvi put u životu vide ljude koji snimi spot. Da nije se smjelo na ulici. I onda je bila ta fora, brate, ajde, uključi kameru, kako ide danas, ima kriminalaca, u, ti ko da ne znaš, ma znam da ih ima. Nego vidi da lavatate neko. Fora, ej, kakav sam ja, kako sam ja. I startuje me skoro ta dvojica. Kako ti se nas ne sjećaš? Rekao, brate, ja kad bi pamtio svakog policajca do sad, ja bi bio 100% ludak, već. Znači, i kao pa ubacio si nas u pesmu, ono. U spot. Kako pogledam, pa kao mi smo, brate, zavalim po glasu, brate. Kaže, to će nam kao, brate, da vam platiš kao, a da vam platiš kao, kako kaže, neka... Ja rekao, brate, proslavio sam vas, brate, nisu razmišljali u tom pravcu. E, ali moram da ispričam još jednu priču. Pričaj, brate, rokaj. Još jednu priču za to. E, brate, tu su bila ta dva policajca i treća policajka. Koja meni, brate, kad su oni nas startovali, desi Koprivice. A nosili su, ono, maske no, i, ono, kape. Ja rekao, brate, odakle, ja, znaš, kao, kako smo mi tako dobri. Ko je ome, brate? Znaš, ko, brate, ono, razmišljam, ko je ovo, brate, devojka, brate, ovo, ono. I posle saznam, pošto su jednog tog drugara koji je vozio, njega su, on je imao potragu tu je neku i njega su odveli. Njega su odveli u sred snimanja. I on kaže, brate, šta se dešava? Ovaj, brate, ona je išla s tobom u odeljenje, u ekonomsku. Majke ti. Ja rekao, brate, moguće, brate, jedno par godina, brate, ne mogu, saznam ko je, brate. I saznam, brate. I? Priča mi sve! Pa ništa, ne znam da li da je pozdravim ovom prilikom, pošto ona se vrati... Kako se zove? Vanja. Pozdrav za Vanju. Zavalio sam te, ona je mislila, pošto kažete, nije tela ni da se prestaje, ništa. Dobro, možda ne smije posao, ko zna? A, dobro, a zato zna, možda priča tamo sve i svašta i što nije što jeste, nebitno, nema veze, što kaže, ne ljutim se, ali pozdrav za nju. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav. Jer meni se isto dešava, znam dosta momaka iz Interventne i za mi sad oni, ono, kad stanu na sred ulice, brate, gdje si, ono, ljudi gledaju, brate, šta je ovo? Nećemo toliko daleko ići. Ali ono, možda nije smjela zbog posla. Ali vidiš, gotivi ti kaže, gdje si Koprivica? Da, gdje si Koprivica? Da te nije gotivila, bilo bi, alo, kreći, leđe, širi noge, ajmo. Bilo je, brate, u starici, kažem ti, pričam i drugar, kaže, bilo je sve i svašta. A, dobro, dobro. A, ovako smo do jedana. Sve to lagano. To je to, za kraj, brate, ja mislim. Veliki post, bukvalno za kraj. Ljudi, ja ne znam koliko smo ubili smo sigurno uru. Bio je to OG! Bilo mi je... Brate, vazda. Zadovoljstvo. Vazda, brate moj, milo mi je što si bio i meni je bilo top. E, srećno, brate, na... Hvala. Na predstojećim igrama. Bukvalno. Hvala ljudi, bio je to Stefan Koprivica, OG Kopra. Nadam se da ste uživali, vidimo se sljedeće subote. Veliki pozdrav.